Akademski slikar Nenad Bračić 2013. godine u napuštenoj fabrici Pobeda u Beloj Crkvi osnovao je internacionalnu umetničku akciju pod nazivom Agora. Tokom proteklih godina održan je niz umetničkih kolonija na kojima su učestvovali domaći i strani umetnici. Sticajem okolnosti, ove godine svoj atelje premešta na novu lokaciju, a vođen idejom da predstavi mlade umetnike u Beloj Crkvi i udahne nekadašnji građanski duh našoj varoši, pokrenuo je novu akciju pod nazivom Furdalijada. Furdalijada, furda je domaći izraz za pijacu. Pijaca je jedno mesto gde se razmenjuju dobra, gde ljudi komuniciraju, pa da se to samo malo izmesti i na neki način da se podigne na neki malo viši nivo, da bi to dobilo više smisla. Zato stoji i ono Furdalijada kao olimpijada. Znači, sa tom rečju sam je digo na nivo olimpijade, ono kao. Dakle, ovde se zapravo prodaju i rukotvorine i neki stari umetnički predmeti, ali i novi umetnički predmeti. Videli smo da imamo dosta mladih umetnika. Da, ima dosta mladih umetnika koji rade zanimljive stvari od primenjene umetnosti nakita. Imamo dizajn lampi, imamo i fotografe koji snimaju Belu crkvu, imamo i čisto likovne radove, akvarele i pomalo i antikviteta. Ideja je da se što više ljudi uključi sa zanimljivim stvarima i tako da smo predložili ženama da donesu proizvode turšije, zimnice, slatkog, tako da bi cela ta atmosfera dobila taj gradski jedan duh i na neki način sa idejom da se obogati turistička ponuda Bele crkve. Ako bi uspeli to da istrajamo čak i da pravimo svakog meseca, ja mislim da bi to bilo interesantno, ako ništa onda bar jednom godišnje. Dakle, ideja da ovo postane tradicionalna manifestacija, jedna od manifestacija, rekli ste da su napred i turistička ponuda, pa shodno tome, da li je plan da se pravi tokom letnjih meseci? Pa mi smo to i planirali, ali sad zbog ovih novih, nove uslovi, zbog korone, nismo znali tačno, pa smo onda malo kao to prolongirali za kraj septembra. A ujedno i da istestiramo i prostor i interesovanje, malo i da se uhodamo u novom prostoru koji, da je to Pobeda, tamo bi nam bilo već lakše, ovde sve novo, pa moramo malo da, malo je kompleksnija organizacija. Ja. Dobro, vi ovde imate i vaš atelje, ovde radite, da. Svakoga dana. Da, svakoga dana da radim i pre i posle podne. Ovo je moj studio lični, ali studio okuplja volontere i učenike iz Bele crkve koji ovde dolaze redovno da uče, da snimaju, da rade svoje radove, dolaze na konsultacije, na zabave i na druženje i tako. Kada govorimo... Kažem, jedan otvoreni atelje. Ja. Kada govorimo o vašem umetničkom radu, da li spremate nešto novo? Na što se trenutno fokusira? Pa, ja sam pre dve godine uradio jednu izložbu Zlatni alati. Izlagao sam je u Pobedi pre dve godine, izlagao sam neki deo radova u Vršcu, e sad tu izložbu pripremam za Beograd. a od novih stvari nisam nešto fokusiran, sam na jednoj retrospektivnoj izložbi sa monografijom. Tako da sređujem svoju dokumentaciju, jer sad već se toga mnogo nagomilalo, ja sređujem dokumentaciju, bibliografiju, fotografije, tekstove i tražim sponzore za
za jednu monografiju koja će biti jako ozbiljna, ono, u smislu debela. Predsjednica opštine Bela crkva Violeta Simić posjetila je ovaj nov prostor kulture u Beloj crkvi, tom prilikom istakla je značaj ovakvih kulturnih projekata, pre svega jer pružaju mogućnost afirmacije mladih autora, a i zbog razmene energije i neposrednog kontakta umetnika sa publikom. Od mojih radova danas možemo ovdje da vidimo nakit, možemo da vidimo radove od kože, možemo da vidimo slike, možemo da vidimo jednu lampu, leptira, možemo da vidimo dream catchere i još neke fotografije damo. A meni kao mladom umetniku ovo dosta znači jer ovdje možemo i da se družimo i da iznažemo svoje radove i eto, prosto da uživamo jednom ovako lijepom danu. Koliko dugo sarađuješ sa Nešom? Pa ja i Neša sarađujemo od 2013. i Katarina sa nama i sve vreme se družimo i pravimo svašta i eto, prosto to je jedan dug period. A koliko znači jednom mladom umetniku savjet i iskustva koje Neša nosi sa sobom? Pa s obzirom na to da je Neša jedan veliki umetnik, to prosto mnogo znači. Svima nama, ne samo umetniku jednom. Ja mislim da će ovo da bude jedna, da kažem, početna i da će ovo da preraste u nešto što će svake godine da se održava, što bi i trebalo, jer stvarno ima jako puno mladih ljudi koji rade jako lepe stvari, razne stvari, raznolike, i to obično drže po kući i niko to nikad ne vidi ili neki prijatelji vide, a ovo je prilika da se to prikaže ovako na jedan javniji način i da to, kako da kažem, zaživi, jer šteta je da tako lepi radovi budu prisutni samo u nekim kućama, a u mnogim kućama ne. Treba više ljudi da uživaju ovako lepim stvarima. Ja ovo što radim, to čisto ono, od kad sam otišao u penziju, čisto da ne gledam serije španske, pa onda... U pitanju su lampe. Lampe, minđuše, narukvice, cipelice, svašta sam nešto radio. Vrlo sam nestalan, pa ne mogu da se zadržim na nečemu onako stalnije, ali trenutno sam u lampama i lusterima. Pa ja sam oduševljena svim ovime jer se dosta toga prikazuje na temu umetnosti, znači i muzika i slikarstvo i sve živo. I prelepo je što ima i nakita, meni se jako sviđa nakit. Stvarno sam oduševljena jer ovdje svako može da pokaže svoj talenat i svi dobijaju priliku da pokažu ono što umeju da naprave i urade. A da li si možda eto dobila ideju da ti nešto počneš da radiš, da praviš u tom smeru? Pa jesam, ovo me stvarno inspiriše, s obzirom da dosta toga umem da uradim, samo ne uradim jer sam lenja, ali sve mi se jako sviđa i mislim da je prelepo, stvarno. Koje je prvenstveno tvoje polje interesovanja, možda nakit koji si spomenula? Pa upravo, ne umem baš nakit da pravim, nemam možda alat, možda je to problem, ali nakit je stvarno divan i nosila bi svako delo koje je ovdje. Na prvoj furdalijadi mogli smo vidjeti mala i velika umetnička dela koja su našla svoj put i koja će sasvim sigurno oplemeniti svaki prostor, jer su u njima nesebično utkane skrivene misli i emocije autora.